Tačno kad smo krenuli ovaj, s Ortodoksom, s bendom, kao i sve stvari koje imaju veze s Vanjom, on je bio pokretač. On je bio mm-hmm. taj koji je pokretao stvari. Mm-hmm. Stvarno se ne sjećam. Ja sam odbijao da pevam i da nisam ja za frontmana, ali me on nagovorio. Mm-hmm. Kao, ipak ćeš ti to. I ja sam njega poslušao, zato što mnogo sam ga voleo, mislim, volim ga i dalje, u stvari. I nekako nisam mogao da mu kažem ne. Mhm. I onda smo krenuli iz Andra Gricko, Vanja i ja. Mhm. Odma ortodoks ili on ortodoks Kristensen, kako je to? Pa prvo je bio ortodoks Kristens, pa smo onda prebacili na ortodoks. To nije imalo nikakve veze sa nekim verskim stanovištem, nego je trebalo da bude, to je trebalo da bude nekakav, pa ne znam, nije tačno, kao otpor tom, pošto smo živjeli u komunizmu, pa je trebalo da bude nekakav otpor tom celom komunističkom stavu, koji je bezreligiozan, a mi nismo bili religiozni. Da, da. Zbog toga smo dali to ime. Je li ima utice što vam je hram u kraju onoliki hram? Nema nikakve to veze, nego smo samo, to je bio naš otpor tim Titovim slikama i opštim paradama. Svemu tome smo mi svirali. Da, da, da. I taj neki pritisak društva na nas male klince. Idemo. Kako si ušao u Ortodoks? Ko je ovaj... Ko je osnivač? Mi smo imali neki band, ono, Sava Svinjar. I to nešto nije išlo nešto ovaj kako treba. I onda je druga rekao, imam ja neke
ali takve brade, gubanje, ne znam šta, našli su brade kao Vanja i Andra. E, Andru ne znam. Ajmo kao proba, krenulo sve. Ajmo snimu demo, u 4-5 pesama. Gde ste snimali? Mod Rock. Zoran. Sava Svinjar, Mod Rock. Čudesne relacije. Da. Kao idemo za London, Ivanja i ja, iz Engleskog, pa sad kao snimu demo, kao na primjer Puma. 45 godina. 87. E, pominješ ovdje. Otišli tamo, ostavili puni sebe trake u Rough Trainu, nikad se nisu vratile. Par ovih ljudi što je bilo tamo, što im je Zoran Modro oko, koja je sa trakaša svuku na kasetu i to je to. To je Stanko, pričao se mi. E, cimat ćemo ga nekad i za to. Kažeš mi, ovde nikad nije bilo puno svirki da se više snimalo, ono, kako je taj apsurd? Pa, cela generacija, koga god pitaš, koji god je band bio, ima više snimaka nego koncerta. Da, to je. Ono u Beogradu, nešto, nama je prvi koncert bio u Novom Sadu.